Nick, Nick, Nick. Nick. Gde se udario? Isključi mu ovo. Isključi mu kontakt. Sam ga si ja posle. Valjda nisi. Gdje ti ga dignimo? Staj, nije tako, nije tako. Drži onoš. Drži onoš, drži ti ovo. Pa mogu se razbiti, jebe, ti voga ti jebe. Vidim, nisam dalje gledio, sasvim, jajim se. Dobro, neće, a ovo, nisam. Mogu se razbiti, vam uzi dolaj. Vidio sam ja ovdje kad je počeo koštiti, ako neće sad dole. Eto,